Dobro, onda je Zvezda. Prvo Makojana, na drugom Zvezda je prvo. Sana. Ana Spasojević. Janju. Ana, ajde, molim te, cigaretu ostavi da mi se ti pridružiš. Nisi trebala ni da ideš. Izvini. Ne, sad sam ja shvatila. Ne znam koga bi drugog pitala. Bilo bi glupo da bilo koga pitam, a ne tebe. Eto, daj mi 3 opcije. Šta misliš da su gledaoci? Sad ja ko kviz da igram, nego meni sad zanimljivo da vi ste onako da Pa u odnosu na mene, Zorica, ja sam čak navela Miljana, Neca, Slađa, ljudi koji su mi tu... A Zvezdan je bio moj najbolji prijatelj, tako da on ovde mene... Sad ne znam kako se gleda, Ivana. Mi jesmo najbolji prijatelji, prošli smo ono što malo ljudi je prošlo ovde. A opet smo u istoj kući, tako da za mene je to Zorica u ovoj kući koja je mene, znaš već. Znam, gledam, slušam. Mića, šta misliš? Ko je na prvom mjestu? Pa nisam ja prijatelj. Mića, šta misliš? Ima dosta kandidata. Zorica prema Ani. To sam ja rekao. Aleš prema dosta ljudi, Zvezdan, ta neka njegova, kao se kaže, privlačnost i ta neki njegov odnos prema svima nama. A Milica to, ona daje krevet. Zori, onda ko još ima tu u svojoj priči, gdje neko ko je, ajde, opšte omiljen sa sve strane. Sad ko bi mogao da bude, ali mislim da Zorica, Aleks i Zvezdan, to u te 3 osobe neko prvi sad koje ne mogu tačno da kažem. Zorica, Aleks ili Zvezdan? To je od te 3 osobe neko sigurno. Sada koje, zato što imamo, kao se kaže, vidne argumente svoj svoje osoba, tako da su tu svi negdje prema nekome bili zaista odani i bili prijatelji. Sada koliko to narod vidi na koji način, to je tako. Tako da to je to. Pa normalno. Na prvom mjestu izglasan za drugar ili za drugarka je osoba čiju smo videli drugu stranu, navikli smo je u jednom nekako svetlu, kao jednu grublju osobu koja se često svađa, a pokazala je vrlo nežnu stranu ovaj put. Vi nemate prilike da vidite sve što gledaoci mogu da vide i što voditelji mogu da vide, ali definitivno neko ko se posvetio 100% isključivo da bude dobar prijatelj i da bude tu za osobu koja je to najpotrebnije po njenom mišljenju u ovom momentu. Najbolja osoba, tačnije osoba izglasana kao najbolji prijatelj Zorica Marković od strane gledalaca. To smo znali. Tako da, Ana, pretpostavljaš da su gledalci možda vidjeli da se ona tebi našla. Evo ja ti kažem, ja Zoricu poznajem, znaju Mići, sada ne pričam koliko ljudi znaju pre mene. Ja poznajem samo iz zadruge i poznajem je kao javnu ličnost. Zorica je uvijek nekako odisala onako da je gruba, da je svadljiva, da je onako, da kažem, jedna... Ne šteti na reči. Da, onako žena ždaja, da se uplaši šta će ti kaže, kako će verbalno se obračuna sa tobom. Ona je sve to kontra. Ti si iz Zorice izvukla na neki način majku, prijatelja. Kako je ona potrčala dok ste se ti i Zvezdan svađali pa ste onako nešto vikali? Ali vikali ste. Kako je ona potrčala sa eto koliko ima bajpaseva i u situaciju u kojoj je sada da ne idemo na tu... Da, neće. Ali to je onako tako bilo instinktivno da to stvarno, eto, gledaoci znaju, zadrugari nisu imali prilike da vide. Nisu i ne znaju. Zato ja 100 puta kažem, sačekajte malo klipove. Pa ja, Ivana, da ti kažem, sam njoj zahvalna na mnogim stvarima ovde. Da li ćeš moći da se odužiš ikad koliko je neko nesebično dao? Ja sam to njoj rekla, ja njoj svaki dan kažem da joj se zahvaljujem i da je volim. I ona je neko ko da ja ovde nisam bila, mislim, iskreno ti kažem, ne bi se izvukla. Ja kakva sam ovakva, vidiš me, ne bi mogla da se izvučem. Ona je meni pomogla toliko da ja nemam reč kako da se zahvalim toj žene nikad. Eto, ona će, kad se ovde dovodi u pitanje da li će ona biti moj prijatelj napolje, ona će biti moj prijatelj do kraja života i moje porodice, tako da sam je zahvalna. Ne znam, sad ću ja, neću da se rasplačem. Pa viš, i to je ljudski. Videla si me kako sam se potrasla sada i vrlo sam se vezala za nju i
ponašam se s njom sad više kako se s mamom igram i zezam i s decom, tako da sam se skroz vezala za nju. Eto, baš. Da li misliš da bi mogla da je to staneš na noge u nekom momentu da nije? Ona je tebe slušala, sad ja to najbolje znam i gledala. Ona je plakala sa mnom. Danima, noćima, danima. Da ja kao lajk sad gledalac kažem, pa kako Zorici više nije da kažem, ajde bre ženo, prepusti, ne mogu više od tebe tvojih problema. Ja sam rekla, više me sramota da ti pričam više put. Ne, ona je i sluša, i sluša, i tu je. I da li sam dobar i da dođe, i da tek to da ne pričam. Ali ne bi ja bez nje uspela, to ja govorim i to je tako. Mislim, to je stvarno tako, ne bi uspela. Pa sve o Miley Cyrus pričati, kažeš čula hit. Nekako se... To je hit. Da, to je show. Tako da Zoka je meni vrlo bitna osoba i drago mi je da sam je upoznala i da će biti deo mog života. I drago mi je da je izglasana što to vidi, jer bez nje sam... Vidiš me sad kakva sam? Bolje, bit ću još bolje. Lepo je imati, eto kažem tako, prijatelje su gledalci, ja nisam tu da iznosim mišljenja, ali definitivno je lepo, kao što i svi ste vi nečiji prijatelji, lepo je znati da imaš na nekoga da se osloniš do kraja. Automatski, to i kažem za Tamaru, zračiš drugačije, imaš više samopouzdanja. Pa i dosta smo nas da pričale i svega je tu bilo, tako da sad sam malo ono nije tu pa sam, znaš. Naravno. Ali bit će sve okej. Hvala. Hvala vam puno za drugari, prežive smo. Ivana, možemo da...